Život u kamperu predstavlja beskonačno istraživanje prelepih dijelova naše planete. To je stalna potraga za najlepšim pejzažima, najbogatijom prirodom i izvanrednim ljudima. Međutim, često u tom oduševljenju zaboravim da istražim blago koje se krije u mom sopstvenom komšiluku. Stoga sam se upustio u misiju pronalaska najčarobnijeg kutka na Fruškoj gori. I evo me sada na prvoj lokaciji, ja odo sada da spavam, umoran sam, pa ćemo uz kafu zajedno da vidimo koje je mesto u pitanju. Dobro jutro, ljudi. Evo nas na Fruškoj gori, na mjestu koje verovatno ima najlepši pogled, ali prvo da skuvamo kafu i da vidimo kako on izgleda. Evo je nešto što najviše cenim kod života u kamperu, ovo kad se probudim ujutru, mir i tišina. Verovatno ljudi koji inače borave na Fruškoj gori već znaju gde sam, u pitanju je Brankovac. Mesto na Fruškoj gori je verovatno sa najlepšim pogledom ka Novom Sadu. Stvarno je uživanje i ujutru, kao što vidite, nema nikoga, na miru se popije kafa. Ali u toku dana, pogotovo leti, proleće, kada su neki praznici, postane stvarno gužva. I to stvarno ne bi bio nikakav problem da ljudi pokupe smeće za sobom. Nažalost, retko ljudi kupe smeće. Dobra stvar kod Brankovca jeste što ima jako lijepo konektovane staze za pešačenje. Odavde možete stići manje više gde god hoćete, do Beočina, do Rakovca, do Venca, i jako, jako je lepo mesto. Imate kod mene na YouTube kampovanje baš na ovom mestu na -10 stepeni, kad je baš bilo hladno. Evo ga ovdje link gore, pa bacite pogled. Ajde da damo neku ocenu od 1 do 10. Meni bi ovdje bila, mislim, ovo realno mjesto je 10, ali ajmo, minus bod za buku, minus bod za smeće i minus bod za količinu ljudi koja dolazi. Tako da je to 7 od 10. A posle Brankovca želeo sam ipak da spavam pored vode. Sada druga moja omiljena lokacija je u pitanju jezero. Ali pre nego što vidimo koje jezero u pitanju, možda već neki znaju, ćemo da spremimo doručak. Šta vi prvo stavljate? Ovsene ili mleko? Da, inače, ovsene stavljam, a sam sad malo simpobjadno. Sada naredna lokacija, kao što sam rekao, u pitanju je jezero. To je prije bio kamenolom i u principu je to privatno jezero. Pre mnogo izgledalo lepše, sada su ga nešto sravnili, sredili i valjda hoće tu nešto da grade, nemam pojma, a većina vas verovatno već zna da je u pitanju Bešenovačko jezero. Bešenovačko jezero, ili Beli kamen kako ga još zovu, nastalo je u nekadašnjem kopu. Jezero je počelo da se puni vodom 80-ih godina i danas ima dubinu od 50 metara.
Zbog svog mineralnog sastava veruje se da je voda lekovita. U ovim momentima stvarno nije ni žao, ni malo što sam se odlučio na ovakav način života. Jutros kad se probudio, takva mi je tišina. Mislim da ne bude zabuna, gdje na ovom jezeru neće biti takva mi je tišina na leto. Ali sada i treba iskoristiti ovo vreme i stvarno uživati u ovom prelepom jezeru. Malo mi privlači ova čistota jezera i da zarobim i da se okupam. Verovatno neće biti ni jedno ni drugo, mogu da se okupam. Inače, ono što ne znam šta će tačno biti sa ovim jezerom, znači što se tiče ove cele zone, ovo su bile ogromne ivice. Ulaz u jezero je bio bukvalno između te ova ogromna zida i ono što ljudi pričaju jeste da će ovo jezero da će ovdje da grade hotel nešto negde. Ovdje su neke lepe boriće zasadili, sad je ovako sve malo, pošto i jesen sve tako malo izgleda sivo, nikako, mislim lepo je, ali skoro pa nikako. Ali ne znam šta će raditi ovdje, bude brdo makre, cijel taj deo su skinuli. Nešto planiraju, nešto to sporo ide, šta će da uradi, iskren da nemam pojma, ali bi bilo stvarno lepo ovo da se lepo poribi, da se napravi neke normalne plažice, da ne bude seljane ili da bude baš prava atrakcija kao što je bilo pre, ovo pomalo se uništeno, ali nadam se da znaju u pravcu idu. Gdje si žuće dva? Ovo, što se tiče spavanja, barem u ovim danima, bilo je dosta dobro, jer jedino u ponoći je došao neki lik na skuteru, nešto je tu bio, on pojma ni gdje je stao, ni šta je radio, to me jako nerviralo, dok nije otišao, a bio je tu tako oko u blizini kombija, ali generalno san je dosta dobar, bio buđen u 10 u 10, tako da ova lokacija je sigurno 8 od 10. Karetno jezero se nalazi uz rub Fruške gore, nedaleko od Šida. Usled udaljenosti dvoumio sam se da li da se uputim tamo, ali posle dugo razmišljanja upalio sam kombinu i krenuo ka jezeru. I uopšte mi nije bilo žao. Ovo me ovdje na Sockom jezeru. Jako sam prijatno iznenađen. Ja sam ovdje bio pre 100 godina. Dok sam vozio motor i obilazio Srbiju i uopšte nije bilo ovako. Ono što je stvarno predivno, što mi se jako sviđa, jeste moment gdje imate lokalni moment gdje stvarno vidite da su lokalci uložili trud ovdje, ali generalno da je toliko čisto i lijepo da sam ja izuzetno iznenađen. Staza je lijepa, svude su postavljene klupe, voda deluje relativno bistra. Ja ne znam što da kažem, ali svaka čast. Ovo jezero je idealno za porodice. Oko jezera se nalaze igrališta za decu, a i pokoja ležaljka za roditelje da se odmore. Ukoliko želite da odete na Vidikovac jezera, potrebno je to da učinite liftom. Kada odaberete sprat, oduševit će vas pogled na ovo predivno jezero. Đubreta skoro i da nema, a meni se čini da su ipak ovi crtaži delimično odgovorni za to. Oni na zanimljiv način skreću pažnju na postojanje kontejnera i bitnosti čiste životne sredine. I sad šta mislim kad kažem to lokalno, evo pazite, ovo neko se iscima, ja ne znam da li je to neko bio plaćen i da jeste i da nije, da li napravi ovdje drvenu skulpturicu, da nije. Jedna skulpturica sove, drvena skulptura sove i onda ovdje pored, ne znam šta je ovo iskorišćen, stari panj, staro drvo. Ovo mi izgleda kao Sunđer Bob kod skalore.
Jezero Sot je toliko predivno i čisto da se vidi da je ljudima koji tu žive to izuzetno bitno. Zbog toga, ovo jezero od mene dobija 10 od 10 bodova.